Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Ljudi moji, ne zaboravite da razvalite lajkem za ovaj video. Naravno, subscribeujte se na kanal obavezno, jer pola vas koji gledate ovaj video ili bilo koji drugi niste subscribeovani na kanal. Tako da ljudi, tu vam je 2 sekunde posla, meni mnogo znači. Tako da upizite to crveno dugme subscribe i uključite notifikacije kako bi se znali kada izlazi sljedeći klip ili live. Ako vam treba lagan, lep i kvalitetan miš za gaming i za ostale stvari na kompjuteru, posjetite link u deskripciji i kupite SteelSeries Aerox 5 wireless miš. E sad, šta je fora s ovim mišem? Ovaj miš je proglašen za najlakši miš 2022. godine koji ima odličan senzor. Pre ovog miša sam koristio teže miše od 100-200-250 grama, a ovaj miš ima samo 74 grama i također ima preko 9 dugmića. Tako da ovaj miš je odličan za šutere, za igrače, pucačina, za MMORPG, pa čak i za editovanje ako se bavite editovanjem u nekim programima. Stvarno jako ga preporučujem. Također ovaj miš ima IP54 sertifikaciju, to znači da ovaj miš vodootporan i jako dugo mu traje baterija. Ovaj miš podržava wireless 2.4 GHz konekciju i 5.0 Bluetooth konekciju, znači da ovaj miš možete da poželjete i sa telefonom, što je super stvar. Tako da ako vam se sviđa SteelSeries Aerox 5 wireless miš, obavezno posjedite link dole u deskripciji i kupite i probajte i vi sami kako kida. I familija moja, kao što možete vidjeti, nalazimo se ponovno na našoj balkanskoj farmi. Dosta dugo nije bilo balkanske farme, ali evo danas se vraćamo sa jednim vrlo zanimljivim videom. Znači, znate šta smo sve radili u prošloj epizodi, znate da smo ove ovce uzeli, da smo napravili štalu, svašta nešto, pokupili ovo, treba da se izbalira, džabu, ovo, ono, ali danas ćemo da radimo nešto malo drugačije. Danas, kao što vidite po samom thumbnailu, prodajemo IMTR-u. Da, prodajemo IMTR-u, jednostavno mislim da nam više nije potrebna, pored Belarusa i ovog ovdje IMT-a 539-ka idu u zaborav, tako da ne dužim puno, idem da ga upalim, idem da ga, znači, prodam jednom za svakda. Nema više IMT 533, znači ide na prodaju. Jednostavno ljudi, šta se radi, vreme mu je bilo, dosta nam je pomogao na početku, ali sada više nema smisla da se koristi, misli da je vreme da ode u zaborav. Znam da se možda neki neće složiti sa time, ali tada se radi, mislim, jednostavno, imamo jače traktore, ne treba nam više ovaj IMT, trebaju nam pare da kupimo nove njive i još neke stvari, nove neke strojeve, nove neke mašine koje će nam pomoći u proširenju farma. Trebamo samo farmu da renoviramo, jel? Ali da, mislim da je vreme da se ovo čudo proda i ne znam iz kog razloga ide samo 22 na sat, znači what the hell man, a piše da može da ide 31, to mi nikako nije jasno, ali dobro. Uglavnom, mislim da je vreme da ga prodamo, ne znam koliko ćemo dobiti para za njega, ali da, evo nas, tu smo još malo kod šopa, daćemo tu sa strane i prodajemo. Nadam se da će dobiti bar 1000 evra od ovoga. Mislim, ipak ima ono i kabinicu i to sve. Ajte kako izgleda. A vidiš, ima i ovdje ovaj ventilator, nisam to ni skonto. Zanimljivo. Sad ćemo mi da ga prodamo. Znači, za koliko možemo da ga prodamo? Dobili smo 5000 evra. 5000 smo dobili za IMT 533. What the fuck? Okej. Iskreno, pa dobro, mislim, bio je ok stanju, iskreno, iako ne znam zašto nije išao kako je trebao da ide. Ali, pošto smo prodali njega, zaboravio sam jednu vrlo zanimljivu stvar da vam kažem. Prodali smo njega, ali kupujemo IMT 533 Deluxe, novi model koji smo dobili. Izgleda apsolutno nenormalno, definitivno mnogo kvalitetnije i bolje od onog. Ćemo također da stavimo kabinu i gornji auspuh ćemo da stavimo, isto kao što možete vidite, možete i donji auspuh da koristite, kao što možete vidite ovdje. Znači, jednostavno izgleda jako cool. Mi ćemo koristiti ovu ovdje konfiguraciju da ima auspuh gore, zato što je većina naših IMT-ova ovakva. Pogledajte samo kako izgleda ovaj mod, ja nemam reći. Ovo izgleda par excellence. Kupit ćemo ga ovakvog, znači sa kabinom, sve sređeno, sve full, 35 konja, 6700, eto, možda smo izgubili 1000 i nešto za ovu razmenu. Ali mislim da vas nisam razočarao, prvo se mislili da ću da ga prodam, mislim i ja sam ga prodao, ali sam uzeo isti, samo bolji model i bolje sve, tako da mislim da će biti sada još zanimljivije da se bavimo ovime, da radimo s ovim traktorom, kao što možete vidjeti, izgleda ekstra. Pogledajte samo unutra kako izgleda, sad ćemo da ga upalimo, pokrenimo.
krene se ključ lepo, kao što možete vidite. A pazite samo kako ručicu gasa isto pomera. Nema, brate, menjač se pomera, papučice se pomeraju, sve živo se pomera, znači, neverovatno. Malo jeste glasniji, ali dobro. Sam mod izgleda brutalno, imamo i nazad i napred svetlo, ekstra, ekstra. Imamo i rotaciju gore, možemo i nju isto da uključimo, kao što možete vidite. Znači, brutalno, brutalno. E sad, ako se ja ne varam, nisam tačno siguran, da, nema ovu IC, ali dobro. Sada ćemo da istestiramo ovu ovdje INTR-u, da sa njom malo baliramo, da vidimo da li će ona to moći da uradi. Jeste da ona balirka malo teža, mislim, nije što je teža balirka, nego što mora i da se automatski i tovari. Mislim, ne moramo automatski, ali dosta je lakše, tako. Tako da ćemo probati to sa ovim traktorom, iako nisam siguran da će moći, pošto jednostavno nema dovoljno konja, ali šta znam, možda će i moći, aj vidjet ćemo. Pogledajte samo INTR-u kako izgleda. Brate, mili, brutalno, brutalno. Znači, moramo da zakačimo ovu ovdje balirku. Lagano, sve kardan, ovo da povežemo, to je to. Znači, vidite ljudi, poprilično lepo izgleda ovaj model, dosta, dosta bolje od onog prošlog. Mislim, ovaj model, ako pamtite iz Farminga 19 koji smo imali, onaj, ja mislim, definitivno najbolji model. To se tiče IMTA, jednostavno nema bolji. Eto, napišite mi dole u komentarima šta vi mislite o njemu. I naravno, pisite lajkinzi na video. A sada ćemo da uključimo ovo sve, moramo da unfoldujemo samo, to je to. I da uključimo ovo, a vamo operating position. Ajmo sad vidimo kako će to da funkcioniše. Da li može da tera IMTR-a, lagano tera ovu balirku, samu prikulicu za bale. Da li je ovo moguće, brate? Iskreno, ovo nisam ni najmanje očekivao. Ali eto, izgleda da može da tera i samu balirku i prikulicu, brate. Iskreno, ovo je brutalno. Vidite tamo štalu što smo napravili za ovo, se stvarno lepo izgleda. Rekli sam i također da izbetoniram cijelu farmu, da to sve sredim, da sve renoviram, da izgleda onako cool pričica, razumeš? Tako da to ćemo isto naravno da uradimo. Ali ono, o tom potom, brapo. Ovo je uživanje. Znači, ovo je uživanje, kako ovo lepo izgleda. Sve kazaljke rade, svaka drška radi, sve. Jednostavno, prelepo. Prelepa nešto. Milina. Ovako odeš na farmu, razumeš, poneseš pipkana, odradiš posao, niko te ne smara. U prirodi si, baš te briga, brate, uživaš. Kao što možete vidjeti, idemo 10 na sat dok baliramo, što je poprilično ono normalno. Sada ćemo da ugasimo samu balirku, da se prebacimo vamo na ovu njivu, da i nju isto pokupimo, pošto smo isto balirali. Opa, tu smo imali jednu balu trave, tako da daj da i ovo isto sada pokupimo sve. Jako sam lepo ja ovo izbalirao, čovječe. Pogledaj ti koliko je to ravno, koliko je to pedantno. Pa nema, brate, doktorski sam odradio ovo, brapo. Sve naravno to ide u ovu prikolicu, tako da to smo isto super odradili. Sad ćemo ovdje samo malo u rekord odemo da bi pokupili ovo malo što je ostalo. Ne sve tu ništa nama dosta. Stane. Ajde da pokupimo ovo ovdje sa strane, pa ćemo onda da idemo ovako uzduž. Samo ću morati da se okrenem, pošto jel te imam i prikolicu sa sobom, pa je malo onako zeznuto. Kako se lupio ovu balu trave. Opa, pap, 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 pap. Alo bre, alo, familio. Daj da to damo ovim. Ne, ma, ostala tu, nema veze, ajde, prodat ćemo je. Ju, samo ne smemo da se približavamo onome tamo. Čoveče, to će bude baš haos, brat. Ako se približimo onome za travu, druže, znači, bit će katastrofa. Ključili smo balirku, idemo da pokupimo ove druge redove. Ostaće nam tu nešto malo, ali dobro, pokupit ćemo kasnije. Pošto jednostavno ova balirka nije toliko velika da može da pokupi ovoliki red. Pošto mislim da je ovo bilo iz dva reda, da sam ja to bio sa onim Wind Roverom, ako se ne varam, slago sve u redove. Da sam tako nešto radio, ne mogu tačno da se setim. Ali da, ovo sve što imamo ovdje sada ćemo da prodamo. Možda čak i vratimo pare koje smo uložili u ovu ovdje IMTR-u, koja je neverovatna. Mnogo, mnogo bolje izgleda od one prošle. Daleko, daleko bolje. E sad će nam biti malo zeznuto. Morat ćemo da skrenemo skroz ovako. Da ne budemo uopšte blizu, da kažemo ovo je ovdje, ovom ovdje čudu ili šta god. Da je, brate mili, za... Da ne budemo uopšte blizu onim balama trave, ali ako dođemo blizu, vrate, pokupit će sve ova prikulica i onda, šta, morat ću jednu po jednu da vadim, brate, a to mi se baš ne radi, onda će se saranim, razumeš? Eke, ovdje sad možemo da skrenemo čak i s ove ovdje strane, gdje imamo, da kažemo, ovu livadicu. Ovu livadicu ćemo koristiti, znači, za košenje, da imamo za ovce i to, pošto ćemo onu tamo livadu veću koju posjedujemo koristiti za životinje, za krave, svinje i šta sve budemo kupovali, jel te, u budućnosti. Ali ono, laga njeze, ono samo polako ovdje. Ne moramo mi sada pokupimo ovo nešto
profi. Lagano ćemo pokupiti koliko možemo. I to je praktički to. Okej. Okay. Još par ovih čičabiđa mi je ostalo. To ću sada da pokupim ovde. I mislim da je to to što se tiče ove njive. Da smo sve izbalirali. Znači na ove dve njive smo imali 31 balu. Što je poprilično nice. S obzirom da ovu njivu nismo ni radili. Tako da ovo je jako, jako fino. Sad ćemo pokupiti ovo ovde što nam je ostalo. I to je to. Ostavit ćemo tipa ovu balirku. Možemo da ostavimo i ovde na ovoj livadi. Pošto svakako je nećemo koristiti. Tako da sada ćemo mi to da otkačemo. Ne, zapravo moramo prvo da otkačimo ovu prikolicu. Kako bi mogli nju da teramo. Tako, otkačili smo prikolicu. Moramo sad da okačimo i ovu balirku. Kako bi smo jednostavno mogli da zakačimo ovu prikolicu iza i da prodamo te bale. Baš me zanima koliko ćemo dobiti para. Iskreno ne znam kakva je cena, ali svakog ćemo sada prodati pošto nam slaba ne treba. Sad ćemo da vidimo. Znači, brapu, 129. Okej, nije loše. Nije loše. Definitivno možda bude i bolja cena, ali ni ovo nije loše. Kao što možete vidite, IMTR-a vrlo lagano cepa 30, dok ona nije mogla da ide više od 22. Možda i malo prebrzo ide za moje standarde. Ali da, jako, jako lepo ide, ne mogu reći. Stvarno, jako, jako lepo. Mnogo mi se sviđa model, kako izgleda i to sve. Ne znam, eto, vi mi dole u komentarima pišite da li se i vama sviđa. Ja stvarno mislim da bolji model od ovoga ne može. Sad kad ovo prodamo, trebali bi da sredimo neke stvari na farmi. Eto, vi mi dole u komentarima napišite šta bi mogli sljedeći da kupimo. Šta bi smo mogli da sredimo, da li da renoviram farmu ili šta da radim. Iskreno, nemam blage veze. Ja, prodali smo jedan deo, ali nismo sve. Ne znam iz kog razloga se ovo prodalo, ali dobro, 1300 se prodalo. Morat ćemo sad da uradimo samo unload bales. Tako. Znači, zaradili smo negde pa otprilike koliko smo i platili dodatno ovaj traktor. Tako nešto otprilike, na isto nam se vata. Tako da smo otprilike na nuli, a imamo bolji, kvalitetniji traktor, bolji model koji nije pokvaren, koji je maltene nov. Tako da mislim da je ovo stvarno dobar deal bio. A mi ćemo sada, familijo, da se vratimo nazad na farmu, da ostavimo lepo sve ovo. I da, najverovatnije ćemo promijeniti i prikolicu i balirku, ali to kad budemo imali malo više para, pošto je ta balirka poprilično skupa. Ali dobro, ajde, šta da se radi. Mora da se zarade pare, sad ja ne znam da li smo, aha, ok, ostavili smo ovu pšenicu, trebamo i tu pšenicu da damo kasnije kokoškama, ajde ostavit ćemo ovu prikolicu ovde, ovako tu, da nam ne smeta, trenutno nam kokoške imaju 2200, to je sasvim ok, isto i same ovce imaju dosta, tako da ovo je skroz ok, znači sve životinje su nam super. Samo što treba, jel te, da se aktivira, jel, pošto smo tek dali u prošloj epizodi hrane i to. Idem samo da proverim da li mi je ostalo šta u kombajneru što se tiče žitarica. Jel nisam tačno siguran, mislim da smo sve izbacili, ali nisam tačno siguran. I da, trebao bi da kupim neku garažu za ove veće strojeve. Konto sam možda ovdje gdje je ova livada, da tu livadu kupimo. Znači vidite ovu livadu ovdje koja se nalazi. Mislim nju da kupim i da tu stavim garaže ili eventualno ovdje da stavim garaže, a tu ovdje da budu, a vamo da stavimo svinje i krave. Eto, ne znam šta vi mislite o toj ideji, pišite mi u komentarima. Da li da stavimo ovdje garaže ili na onoj tamoj njivi, bez livadi, ili da jednostavno tamo stavimo garaže, a ovdje da stavimo krave i ove zezancije. Pošto ne znam da li ovdje ima tačno mnogo mesta za krave, a opet bolje imati garaže, da kažemo, bliže farmi nego dalje, pošto ono poprilično dalje nego da se razumemo. Možda ne bi bilo loše da se kupe neke nove njive uskoro, da, mislim da stvarno ne bi bilo loše. Ali eto, prodali smo IMTA, kupili smo ovaj novi Deluxe P33 koji izgleda brutalno, definitivno, možda čak i najbolji model koji sam ja do sada video. Jako, jako lepo izgleda. Znači, sada imamo IMT 560, imamo IMT P33 Deluxe i imamo ovog ovde Belarusa koji je, da kažemo, za neke jače poslove. To je very, very nice. Mislim da se sada nalazimo u jako lepom, da kažemo, delu. Mislim da smo sada i finansijski jako lepo određeni i sve što imamo, mislim da je jako, jako dobro. Jel možemo dosta brzo da zaradimo pare i od životinja i od pčela. Mislim i pčele su životinje. Od svih životinja možemo brzo da zaradimo pare i od tamo onu šumu. Možda ne bi bilo loše da se kupi ili da se iznajmi sadilica za drva pa dodamo i da sadimo drva u šumi. Ne znam, možda to ne bi bilo loše. Uglavnom, ljudovi moji, mi sa ovime završavamo ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ne zaboravite da ostavite like, share i subscribe na kanal. Mi se, familijo moja, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Imate jedan veliki pozdrav!